Došao sam da tražim pravdu, pravdu koju sam izgubio onog dana kada mi je poginula majka na naplatnoj rampi u Dojevcu. Majku ne mogu da vratim, ali pravdu mogu. Tražim da pusti 2 minuta snimka sa naplatne rampe. Još ja ne znam šta. Što se tiče ovog ubistva na naplatnoj rampi, ja vas molim, samo pokažite ljudima, ali sud već presudio. Mislim, ne razumem šta u stvari vi hoćete kažete. Da ću ja da krijem Zorana Babića koji je ubica, a njegov vozač osuđen za to. Kako se mi to nije moguće? Moguće, gospodine Šojiću. Moguće, sa ovakvom vlašću sve je moguće. Ne, neće još dugo. Ja vam kažem, za ovu vlast dani su odbrojani.